Pozdrav ljudi, dobrodošli u Vlogmas. Danas MTZ na redu, potrošeni proizvodi za neki protekli period. Iskreno nemam pojma, može biti 2, 3 mjeseca, 4, ko zna. Znate već kako to ide, a ja znam da mnogo volite ovaj video, tako da neću da dužim. Ne zaboravite da se subscribe-ujete, ne zaboravite da lajkujete i da iskomentarišete nešto obavezno. Prvi proizvod koji nije potrošen, ali moramo da ga bacimo, je ulje čajevca iz DM-a, zato što mu je istekao rok. Ovo je super proizvod, znate da ga volim, puno puta sam pričala o njemu, koristim ga za upalne procese na licu, dakle ciljano ga nanosim na upalne procese. Antibakterijsko dejstvo ima i stvarno sjajno deluje na upale i na bubuljice, samo pazite, veoma je jak, koncentrovan, za osetljivu kožu možda je bolje da ga pomešate prvo sa par kapi vode i nemojte ga staviti na već iskupano lice. Svakako ja ću kupiti ponovo ovo ulje čajevca zato što je ovo jedan od najboljih proizvoda što se tiče tih problema. Dalje, potrošila sam ovaj omekšivač, u pitanju je Soft Lan. Meni se čini da je već u MTZ-ima bio ovaj proizvod, možda grešim, ali ako nisam rekla tačnije. Ovo je meni bolje od Lenora, zato što ja sam dugo koristila Lenor. Ovo je nešto malo jeftinije od Lenora, nisam sigurna tačno koliko, ali jeste jeftinije. Mnogo bolje miriše, duže miriše, ostaje više na odeći i nekako ovo je po mom mišljenju bolje od Lenora i nisam sigurna. Znači, ovoga, koliko ja znam, u Srbiji nema, možda ga ima u nekim manjim prodavnicama koje prodaju robu iz inostranstva. Sad mi nekako nešto zvoni u glavi da sam ja ovo već rekla. Mislila sam da je ovaj proizvod isto što i Silan, pa da se zove drugačije, zato što se ovde to dešava, da se isti proizvod samo zove drugačije. Međutim, mislim da ipak nije. Za devojke iz Austrije i Nemačke probajte, ukoliko niste koristile, probajte i sigurna sam da će vam se dopasti. Samo što nema neki veliki izbor mirisa, mada mi se čini da sam u Edeki videla više. Inače, u prodavnicama, u drogerijama imaju samo ovaj beli i neki žuti, ali mislim da sam u Edeki ili u Reveu videla da imaju još neke mirise, tako da ću da kupim tamo i da probam. Potrošila sam La Roche-Posay termalnu vodu za osetljivu kožu. Ja obožavam termalne vode i ovu sam kupila, cena joj je 9,90 evra ovde u apoteci. Ovo je ona najveća, kupila sam je, naprskim je na lice, najčešće posle umivanja, u 99% slučajeva posle umivanja. Sjajna stvar, od uvek sam voljela micelarne, ove termalne vode, znači od prvog puta kada sam probala. Mislim da ću ponovo kupiti La Roche-Posay, pošto već koristim njihovu umivalicu, koristim njihovu kremu, tako da ću i ovo da kupim. Ja jako volim termalne vode i mislim da su super pomoćna stvar za lice, nije ništa što vam je neophodno, ali od uvek ih koristim negde, ovo je samo onaj na dnu, ne mogu da izvučem, da znate. Super pomoćne stvari, nisu nešto ključne, nisu nešto nezamenljive, neizostavne, ali su super pomoćne stvari. Palmolive kupka, kokosov orah i mleko, nije mi se dopala i zaista ne znam, meni se čini da je palmolive izmenio svoje kupke. Miris kao miris je okej, međutim formula i struktura ovog proizvoda nije mi to. Više nije tako kremasto, prilično je nekako ljigavo, uopšte mi se ne dopada, uopšte se lepo ne razmazuje, uopšte nije dugotrajan miris. Možda grešim, ako je neko to primetio, napišite mi ispod, jer ja zaista imam utisak, ja toliko dugo već godina koristim Palmolive kupke, ali zaista imam utisak da su u poslednje vreme promenili nešto, tako da ne znam da li ću nastaviti da ih kupujem, promenit ću. Probat ću nešto drugo jer ovo mi se definitivno ne dopada, prosto nije to to više. Jessa Mousse za intimnu negu, tačnije kupka u formi musa, kako god, mus za intimno pranje. Ovo je najgluplji proizvod koji sam ja do sada probala. Prvo što ta formula, mus formula, ta pena nije baš najbolji, nije mi najbolji izbor kada je u pitanju kupanje. Ok, mus za nešto drugo, ali mus kada je u pitanju kupanje mi se ne dopada. Drugo, ova pumpica je katastrofalna, zaglavljivala se, potpuno je nepraktična kada ste u tušu, morate da je uzmete sa obe ruke, morate da izvučete ponovo, pa da napumpate. Ako hoćete dve ili tri pumpice, morate sve vreme da izvlačite pumpicu, pa da istisnete, pa da je opet izvučete jer se ona zaglavljivala. Znači, ovo je nešto što mi je izludelo, predugo je trajalo, imam mlečnu kiselinu i ekstrakt brusnice. Uglavnom,
ovo nikada više ne bih ponovila, ovo je bilo, ja mislim, limited edition. Ne znam i da li ovo imaju sada i dalje. Čitava večeras mi je trebala da ovo potrošim. Katastrofa. Ovo nikada ne bih ponovila i definitivno pumpice. Pumpice bi trebalo da budu pametniji izbor kada je u pitanju tuširanje, da vam budu praktičnije, da možete samo da ispumpate, da ne morate da uzmete kupku, otvarate, poklopac i slično ili bilo šta. Međutim, ovo je bio katastrofalan proizvod, zaista. Dove, ovaj Refreshing Summer Ritual sa aloe verom i ružinom vodicom, antiperspirant. Ovo je ona njihova letnja kolekcija. Ja obožavala sam prošle godine i ovo, jako sam se obradovala kada sam ovog leta ponovo videla da su vratili ovu letnju kolekciju i kupila sam ovaj antiperspirant. Ima 0% alkohola, predivno miriše, znači nemam nikakvu zamerku, rado bih... kako lepo miriše ovo. Ovo je tako letnji miris, predivno je jednostavno. Obožavam ovu kolekciju, nadam se da će je ponovo vraćati, jer i mleko, i kupka, i običan dezodorans, ono i u spreju, i ovaj antiperspirant roll, sve im je bilo sjajno. Znači, veliki sam fan ovog mirisa i ove linije od Dava, ovako izgleda. Možda se može još uvek naći ponegde, pa... eto, moja preporuka. O ovome sam vam pričala u favoritima, u pitanju je balsam za skidanje šminke od Sephore, nešto što sam jako volela i proizvod koji me je baš onako oduševio. Nikakvu zamerku nisam imala na njega, jako dobro radio svoj posao, cena mu je nekih 15-ak evra, nešto malo možda niže, za količinu 125 ml. Vrlo dobar proizvod, ima masnoću, ali meni se mnogo lakše ispirao sa lica nego ulje recimo, radio je dobro sa vodom i jednostavno obožavala sam ga, ali ja sam ga koristila u povećoj onako količini i brzo sam ga potrošila, tako da mi se to nije dopalo, rekoh već sve ovo u favoritima, ali što se mene tiče, velika preporuka za ovaj proizvod. Ovo je ujedno bio, ja mislim, i prvi balzam, ako ne grešim, koji sam ja probala za skidanje šminke, proizvod u formi balzama. Ne bih da kažem baš da nisam 100% sigurna, ali ovo je za svaku, što se mene tiče, preporuka. Još jedan Baby Love šampon potrošen, u pitanju je Sensitive Kamilica Pantenol, ovo je kupka za bebe, ja ovo koristim s vremena na vreme da perem kosu ovim proizvodom, blag je, ne iritira, ne sadrži ovaj, kako se zove, ono što stalno sulfate. Pretpostavljam, ne sadrži sulfat. Blag, lepo pere kosu, fino miriše, bez mikroplastike je ovaj proizvod. Znači, ovo je klasika, znate već, kao što je i Kosili ili bilo koja baby kupka i ovo je isto to. Dobro je ako izbjegavate agresivne proizvode za kosu, ali ovo ipak u neku ruku može da se desi da vam ne opere lepo kosu. Zato bih vam ja preporučila da naizmenično koristite ovo, pa nešto što je malo konkretnije za pranje kose i slično, ali ukoliko imate osetljivu kosu ili ukoliko nemate neke, ne znam, probleme, osetljivu kožu glave, ovo možete da koristite. Pretpostavljam, ne znam, nisam nikakav stručnjak za te stvari, ali pretpostavljam da bi vam prijelo. Ja ovo koristim već duže vreme. S vremena, i sad ću ponovo kupiti da imam i onda s vremena na vreme operem kosu njime i tako nekako balansiram neku kožu glave. Također potrošen još jedan L'Oreal Elvital Dream Length šampon za kosu. Znate da je ovo moj omiljeni drogerijski šampon za kosu koji ima dosta silikona u sebi, sadrži ricinusovo ulje, vitamine, nije šampon za tanku kosu i nije šampon za kosu koja se brzo masti i on je za gustu kosu, čvrstu kosu, ricinusovo ulje neguje, puno silikona. Znači on sadrži i ulje i sadrži silikon i slično. On nekako meni zaglađuje kosu. Nekako mi bude od njega više lepršava, lakše mi je da se isfeniram, više sjaj, obožavam ovu liniju. Ali kažem, nemojte uzimati ako vam se masti kosa, ako vam je tanka kosa, ako imate bilo kakav problem sa tim stvarima ili jednostavno ne možete podnesete silikon na glavi, nemojte bez veze trošiti novac jer mislim da ovo nije pravi proizvod za vas. Sljedeća stvar, ova SOS kupka, uljena kupka, koja se zove Exceptionally Hydrating, sa pantenolom, aloe verom, allantoinom za suvu i osetljivu kožu, dermatološki odobrena, zaista ništa specijalno ne vidim u ovoj kupki, najobičnija, vrlo, vrlo blaga uljena kupka. E sad, pošto ja nemam neke probleme sa kožom, da bi mi koža, moja koža ne zahteva, znači nije suva, ne zahteva ništa specijalno, tako nisam mogla ni da primetim da li ova kupka pruža nešto specijalno u odnosu na druge. Meni je bolja ona balejna, obična ona
Znate ona uljena kupka, mislim da je bež neko pakovanje, onako malo ovalno, meni je ona iskreno bolja. Mada ovo je verovatno medicinski zdravija. Uljena kupka, blago umirujuća formulacija za kupanje i tuširanje, ublažava tegobe koje izaziva osetljiva i suva koža, sklona iritacijama i crvenilo. Za ovakav tip kože karakteristično neprijedan osjećaj zategnuti su oči na vodi, znači ja ništa od toga nemam, tako da ništa nisam primetila da li ova kupka menja, s tim mislim da nisam ni neko ko bi se trebao da kaže da ne valja, zato što nemam probleme za koje je ova kupka namenjena. Tako da i to moramo imati na umu. Dalje, potrošila sam Rude Makeup Radiant Lasting Mist. Nažalost, nisam imala kada da vidim šta ovaj proizvod pruža, zato što sam ga dobila u paketu i paket se, bočica se odvila u paketu i sve je iscurelo, ostalo mi je vrlo malo. Ja sam ga par puta naprskala, ali nažalost nisam imala kada da vidim da li šta radi. U pitanju je Luminous Facial Finish Without Looking Greasy and Radiant Lasting Makeup Mist. Ja inače volim sve ovo što ovaj proizvod priča, ali kažem, jednostavno mislim da sam samo uspela dva puta da ga naprskam i već pumpica nije htjela da ga hvata i prosto, nažalost, nisam imala kada. Ako neko koristio, pišite mi dole vaše mišljenje. Ovo je Rude Makeup i mislim da ima da se kupi u demo kod nas. Ok, šta smo sljedeće potrošili? Potrošen Garnier Fructis Aloe Hydra Bomb, Aloe Vera i glicerin za normalnu kosu, bla bla bla, bez silikona, htjela sam kažem primer. Balzam, uopšte mi se nije dopala ova stvar. Ništa nije radio. Stavim, isperem, kao da se ništa nije desilo. Bez silikona, regenerator, balzam za kosu, bez silikona, mislim iskreno ne znam koja je poenta, zaista. Jednostavno ne. Šampon i nekako, što bi rekli, džene, ali balzam, namučih se živa, znači namučih se živa, dok sam ovo potrošila i definitivno ne želim ponovo da ga vidim. Potrošila sam Nivea Hydra Skin Effect gel kremu noćnu. Ova kremica je sasvim korektna stvar. Mislim da je ovo iskreno kopija, znači Niveina kopija Neutrogene. Definitivno. Od pakovanja preko formule lepo miriše, onako malo osvežavajuće. Nema neki Nivea miris. Više ima nešto kao, ne znam nija, neki onako lep, svež miris. Dobra krema, ne opterećuje lice, ne znam, fina skroz, nemam nikakvu zamerku na ovu kremu. Potrošila sam je, uživala sam u njoj, kupila bih je ponovo, ali kažem, jedna od klasičnih, ništa. Znači, isto kao što je Neutrogena ili isto kao što je Mixa, isto tako je i ova Nivea. Ima korektnu cenu, čini mi se nekih 8 evra možda. Mislim da bi dnevna verzija mogla biti i kao primer i za masnu kožu odlična, za osetljivu ili za akne i slično. Ova gel formula je baš bila blaga i stvarno ova kremica je top, 50 ml ima i to bi bilo to. Ona je relativno nova, tačnije kada sam ja kupila, ona se tad bila tek pojavila, pa sam ja nju koristila, pa sam nešto je, kako sam se pakovala i selila i to, zaturila, pa sam je onda našla, potrošila i to je zaista super krema. Sad ne mogu da vam pokažem ništa jer nemam, da vam pokažem koja je formula, ali zaista je gel blaga, vodenkasta, onako fina formula. Potrošila sam Mixa Hyaluro Lotion za telo, u pitanju je za normalnu kožu njihov losion sa logično hialuronskom kiselinom 400 ml koji bi trebalo da se odmah upija. Međutim, kod nas u Srbiji, ako ne grešim, ovo mlijeko Hyaluro Gel Fresh se prodaje i plavo je. Ovdje se prodaje Hyaluro Fresh bez gel dodatka. I nije, znači nije tako kao što je ono plavo koje sam ja probala. To plavo mlijeko je jedno od najboljih mlijeka ikada, koje se zaista odmah upija, a koža je fantastična. Ovo mlijeko ostavlja na koži sloj masnoće. I to je nešto što se meni baš i ne dopada. Prilično je nezgodno, ne možete odmah ni da se obučete. Koža jeste fantastična, premekana, nahranjena, hidrirana. Znači i dalje je dobro, ali bez tog gel dodatka u formuli nije mi to to. Znači nije to to mlijeko, ja sam mislila da je isto, jer Mixa u Njemačkoj ima ova bela pakovanja i onda ima različite ova slova, ovo ima plavo, ima nešto sa ljubičastim, ne znam ni ja, narandžastim. Nema kao kod nas, nisu pakovanja kao kod nas. Mislim, Mixina mlijeka su meni kao i sve ostalo od Mixe jedno najboljih proizvoda ikada, linije, kako god, ovo proizvodi L'Oreal, međutim ovo nije to. Ovo nije to i zbog tog rezidua, ostatka, rezidue, što bi rekle neke devojke koje rade ove recenzije, ja njega ne bih ponovno kupila.
bila. Znači, super hidrira, neguje, sve stoji, međutim, to što ostavlja, to mi se ni malo ne dopada i zbog toga ga ne bih ponovo koristila, jer zaista volim kad se mlijeko odmah upije, a neguje nešto kao što je, na primjer, Neutrogena. Ren maska za lice sa glikolnom kiselinom. U pitanju je Radiance Renewal Mask. Ovo je iz nekog mini seta koji sam ja kupila. Ovo mi se jako dopadalo, međutim, ja sam ubeđena da meni ovo izaziva upale, zato što posljednji put kada sam ovo koristila, lice mi je bilo potpuno čisto. Probudila sam se sutradan sa dve ogromne, ogromne bolne upale. Evo se ovdje. Tako da ovo je bilo, to je bilo skoro. I ja zaista sam umorna od Rena. I iskreno da vam kažem, ne možete me ubediti da skincare mora da vam izaziva upale. Da mora da vam izaziva taj purging, kao pročišćavanje kože i to, i da vi morate da prođete kroz to. Jednostavno, ja to ne želim. Ne želim da prolazim kroz to, ok? Prosto ne želim. Znači, glikolna kiselina u principu, to jest, da, ovdje kao ovo sadrži glikolnu kiselinu. Ona u principu je meni prijela kada sam ih koristila u formi tonika, na primjer, od Inki Lista. I trebalo bi da mi prija glikolna kiselina za probleme koje ja imam, ali ja zaista, znači, ne želim da prolazim, kako mi je palo pravo nazad u kesu, ne želim da prolazim kroz to, ne želim da iskoristim proizvod zbog kojeg ću sutra da se probudim sa bolnim upalama, da me boli cijela vilica. Prosto ne želim, i kraj priče, jednostavno Ren je brand koji se meni ne dopada. Ovdje imam, ovo je mini Elmex pasta za zube, ja koristim te paste za zube kao što su Parodontax, Laka Lukt i slično. Zubar mi je preporučio da probam Elmex, dao mi je ovo, međutim, meni se ne dopada i dalje mi je Laka Lukt najbolja. Ova Elmex mi je kao da apsolutno nisam koristila pastu za zube, tako da to sam samo zato sam i sačuvala, jer želim da kažem devojkama koje možda imaju sličan problem kao ja imam problem sa desnima, želim da kažem da mi je dalje Laka Lukt najbolja, a najgora Parodontax ubedljivo, i da Elmex, ova Elmex, ovo je dakle Sensitive Professional, nije mi se dopala i definitivno je neću koristiti. Potrošila sam Galaxy UV Hybrid Gel, u pitanju je Black Diamond 031, imam novi, već sam kupila. Ovo je moj omiljeni gel za nokte i stvarno je odlična stvar. Meni se dopadaju ovi Galaxy gelovi, zaista. Za cenu koju imaju, uzevši obzir da su gelovi koji ovdje mogu da nađem, ono tipa, ne znam, uvek skuplji, a rade praktično istu stvar, meni su Galaxy gelovi zaista super. Ovo sam našla kada sam sređivala, Inki List niacinamid, proizvod koji ja više ne koristim, zato što sam, ovo je super niacinamid, ako želite da koristite niacinamid, ovo je sjajno, već sam govorila, ima bolju formulu nego Ordinary, ali više ga ne koristim zato što mislim da je prestao da ima svoje dejstvo koje bi trebalo da ima, jednostavno nisam osjećala da radi bilo šta, i jednostavno ovo je potrošeno, možda ima vjerovatno na malo još na dnu bočice, ali dakle, prestajem da koristim iz tog razloga. Mislim da ovi proizvodi, ovi sastojci, šta god ovo daje, ovi niacinamidi, i to mislim da oni imaju neko, ne znam, iskreno, ne znam više šta da mislim o takvim proizvodima, ali uglavnom ja ovo više ne koristim, ali sam po sebi je odličan, prva bočica mi je bila sjajna, super mi je radila posao, pore su mi bile čistije, sebum mi je bio super, ima odličnu formulu koja se ne grudva na koži, možete odmah da nanesete šminku posle toga, za razliku od Ordinarya, mislim da košta nekih 8 evra. Sljedeće, krema za pete sa 10% uree od VZK, ovo sam spominjala u videu proizvodi koji mi ne odgovaraju, jako težak proizvod, jedva sam ga iskoristila, mazala sam ga i na ruke i na noge, ništa ne radi, nekako ne dopada mi se kako se suši, ne dopada mi se kako hidrira, ne dopada mi se njegova masnjikava, lepljiva formulacija koja, ne znam, 1000 miliona puta mi je bolja Balena krema za pete sa ureom i lepše mi miriše, ovo je teško, gusto, mislim da ima čak možda malo da se iscedi još, ali ja nemam živaca za ovu kremu, znači 50 ml u pitanju, znam da mnogi hvale, ali dobar sam kandidat da vam kažem koja krema za pete valja, mislim da za to mi morate verovati na reč, nažalost ne mogu pokazati svoje stopala, naravno nisu loša jer su konstantno pod negom, ali imam vrlo, vrlo zahtevna stopala i ova krema ne radi ništa. Okay. Dalje, imamo potrošenu, na moju veliku žalost, Tulum's olovku za obrve. Ovo je genijalna stvar, ovo je fantastična olovka, ovo je proizvod godine. Oduševljena sam, ja sam koristila nijansu 3, toliko je dobra nijansa, grey brown, fantastična olovka, precizna, divne čvrstine, divno se... Divno. Lums, meni treba paket godišnja zaliha ovoga, verujte mi. Znači, ako nekome treba
Pogledajte neke moje vlogove i vidite kako izgledam bez obrva. Znači, ako sa ovim mogu da nacrtam, ja sa ovim nacrtam fantastično nešto. Imamo tu i ovu još jednu potrošenu, naravno obožavam ovu olovku, u pitanju NYX Precision Brow, u nijansi 4 Ash Brown, također predobro. Ovo je definitivno veoma precizna olovka, za razliku od ovih, ona je pljosnata. Ovo mi jako dugo traje. Razlog što ja mnogo volim ovu olovku je što ona meni mnogo duže traje nego ovako neke olovke, ali zaista, mislim, cena je malo jača, nekih 1000 dinara bi bila recimo, ali ona meni zaista traje. Ona meni traje po 2 meseca recimo, dok mi ove traju nekih mesečak dana i to bi bilo to, prosto ne mogu duže od toga, ali ove zaista super. Evo da vidimo da li možemo da uporedimo gramažu. 0,13 ima NYX, a Lums ima 90 mg. Pa znate šta, mislim, otkud ja sad znam šta je sad 93 mg, 0,13, pa jednih, ja nisam imala keci iz matematike da bih sad ovde znala vaše oznake. Potrošila sam Revolutionov Ultimate Radiant Under Eye Concealer u nijansi C2. Ovo sam zaboravila da spomenem u favoritima godine jer ga nisam videla na dnu kese u kojoj držim MTZ. Ovo je moj, znači, korektor života. Obožavam ovu stvar. Mislim da ću morati da ga kupim ponovo, ali je dosta skup, 10 evra košta ovaj korektor. Ima 4,5 ml, što baš i nije neka mililitraža koja bi trebalo da ima tu cenu, ali jako hidrira, odlično pokriva, fenomenalan je proizvod, zaista. Ovo me je oduševilo od Revolutiona. Bolji mi je od Fit Me korektora. Eto, toliko je dramatično, ali Fit Me ima, ja mislim, nekih 7 ml i dosta je povoljniji od ovog, tako da negde se ovo ne isplati, mada ako ga ulovim na nekom sniženju, možda ću ga uzeti ponovo, jer ovo, ako možete da probate ovaj korektor, znači u pitanju je ovaj, svaka preporuka, verujte mi. Potrošila sam ovu Dr. Babor Clean Formance Awakening Eye Cream. Ova krema je jako dobra zato što ima zelena je i blago vam, ali blago. Kod mene je primetno, kod nekoga ko ima veće probleme diskoloracije u oko, očiju, podočnjak i slično, verovatno nećete primetiti razliku, ali kod mene se blago primećivala razlika kada je nanesem ispod očiju i je zaista vrlo, vrlo onako prijatna krema, jako mi se dopala. Međutim, ova krema je mene toliko izludela, zato što ovo pakovanje, ja ne znam, mislim, vi ne možete na kameri da vidite kako je, ovo nije metalno, ovo je neka plastika i sad ona je počela da se prazni i da vazduh, da deluje prazno, ja ne znam, još na polovini proizvoda. I ja sam uporno mislila da je ona pri kraju i koliko god je iscedim, ona izađe ponovo. Ja verujem da i sad kad bih je cedila, ona bih izlazila ponovo. Znači ona se činila, ona bi izlazila ponovo. Znači ona se činila praznom. Ja sam kupila novu kremu da bih nju zamenila. Ona, mislim, mene je pakovanje jednostavno nerviralo. Konstantno je delovalo prazno, konstantno je trebalo da ga stiskate. Ovo je neko, ne znam, ovo je neki verovatno pokušaj da to bude održivo i to, mislim, nemački brand, verujem da prate sve zahteve nemačkog tržišta, to je haos. Uglavnom, pakovanje me izludelo i s tog razloga uopšte ne bih ponovo koristila ovu kremu, iako je dobra, ali ne znam, recimo, ne znam, kad ju poredim sa recimo Dior kremom koja je bila fenomenalna u onoj teglici i to opet staklena teglica opcija je odlična za cenovni rang kao što je Babor. Međutim, ja mislim da je ova Clean Formance njihova linija vrlo povoljna. Ne znam, ne želim da tvrdim. Mislim da je možda nekih 2.000 dinara ova krema, što kad uporedimo sa recimo Dior kremom je dosta, dosta jeftinije, ali kažem, mene je ovo pakovanje mnogo iznerviralo i ne znam. I još jedna mana, od te kreme mi se skupljalo suvo u uglovima očiju i stalno se činilo kao da se nisam dobro umila i to me je isto jako nerviralo. Da, to sam se, dobro sam se setila da vam to kažem, to mi je velika mana, jer kad je okoloočna krema u pitanju, koju treba koristiti recimo i pre podne, mislim da ne može se dozvoliti da se ona skuplje, da se suši, što se meni lično dešavalo. Dalje, potrošila sam ovaj Lancome Advanced Genifique koncentrat kao serum, ništa nisam primetila, ovo je 7 ml test verzija, ne da ništa nisam primetila, nego mi se ovo činilo kao bilo koji serum, znači bilo koji hidratantni serum. Ja sam to koristila ujutru, u svrhu
svrhu hidratacije, u tu svrhu je i odlično, ali ništa specijalno, znači nikakva razlika u odnosu na, ne znam, neki drogerijski običan serum za hidrataciju. Nisam primetila, možda bih nekim dužim korišćenjem primetila ako bi koristila full size i slično, ali ovako nisam. Potrošila sam Neutrogenin balzam za usne, sjajna stvar, ovo je za suvu, za ekstremne vremenske uslove, super stvar, znači zaista kupila bih ga i ponovo, miriše na pravu, ono, onako, na prave one stare balzame za usne. Potrošila sam i NYX Nude Beige olovku za usne, još jednu u nizu, to je moja omiljena olovka za usne, znači broj 1 i to je, znači NYX Nude Beige. To mi je omiljena, najbolja, najlepša olovka za usne ikada. To bi bilo to za ovu epizodu potrošenih proizvoda. Pišite mi dole šta ste probali od ovoga. Vidimo se već sutra u novom videu, a do tada ne zaboravite da se